Halo, šta si me zvao, šta hoćeš ti od mene? Da jedem ogovna, čuj šta sam čuj, ti zvao, da mogu... čistimo snijeg konju jedan. Impe, jel ti mene sprdaš? Da čistim snijeg, sad će august mjesec, jesi ti normalna majmune jedan? Pa, juj, šuti, pa to je najbitnije, znači kad očistimo snijeg dobit ćemo brutalne stvari, vjeruj mi. Ja, kakve stvari, ljudi moji, dobrodošli prije svega svi u novi video, odmah na početku, lajkujte klip, idemo na ovom klipu, šta ti je bila, šta? Šta je ovo, Impe? Impe! Ko te udari? Impe, što si me usporio majmune jeda? Nisam. Što si me usporio? Nisam. Zadavite kozica, ajde, de mi pokažu, šta uzmem ovako, očistim snijeg i gdje? Nije, šta dobijam? Nije, nemaš rukom čist snijeg, moraš napraviti sebi lopatu, hajde napraviti. Lopatu, dobro, sam polako, moram prvo da sebi napravim crafting table, logično. Impe. Što zeleno? Pa šta je sad, šta si mi dao jump boost majmune jedan? Vidite ga što skače kao kengu. Ljudi moji, ja ne znam šta je s ove budale, znači danas je totalno prebacio, ali nema veze. Znači prva stvar koju moram da napravim, logično, kao što rekao malo prije, jeste crafting table. Onda idemo lopatu, e sad da mi reci ovo Impe, je li bitno kakvu ću ja lopatu da napravim, brat? Znači, da li drvena, da li kamena? Nije, to možeš vuden, možeš bilo kakvu lopatu. To, Roki, brate moj, molim te, sklon se malo za ovom da uzmem odavde. Impe, što smo zarušio crafting team, je li ovo osveta? Je li ovo osveta za onaj moj, mislim za tvoj video? Nije, gde napravi, hajde. Evo, napravi, ne, Impe, poginću, Impe, nemoj molim te, brat. Ne, pusti me. Pa imaš snijega, ohladi. Pusti me, pa neće da se ohladi, poginću, ende. Ja sam ripnuo, jesam 100%, ne, srce. Puše mu te, joj, Šone, pa nisam uspio ni puhat. Da bog da se usro, vrat mi moj crafting table i daj me na drvo. Evo ti ovdje, evo. Aha, tu je, dobro, ostavi, vrat vam, vamo vrat. Impe. Ljudi, deba, nemoj me trolovat, molim te, lajkujte video, braćo, lajkujte video koliko niste. Šta je sad ovo, Impe? Evo ti. Pa... Pa stani, halo, crafting table, ti izmeš dao stikove, majmune. A crafting table, aha, čekaj, evo, eto. Ne, marš vamba, neće ja s tobom pričat, ba. Pa neće ja s tobom pričat, Impe, vidi evo, vidi ja sam maler, nemoj, pa što radiš čovječe, pust me da iskopam, da vidim. Ti izgleda mene zvao da me zajebaješ danas ovdje, jel? Pa ti slebove kopaš. De, samo me rec, neš, pa ovo je greška bila, rec mi sam jednu stvar. Jel, hoću li ja išta dobit, znači, ako srušim stijeg, jel me truluješ? Dobit ćeš, veruj mi, samo napravi lopatu. Pa kako da napravim, kako da napravim? Evo, dođu u kuću, u ovoj kući ima i drva i svega. U kojoj kući, u ovoj? 100% ima. 100%. Imaš tu čest, imaš isto, uđi tamo imaš čest. Boga, ima nekih stvari, dobro. Imaš tamo čest. Če, aha. Impe. Ljudi moji, jel mogu ući ovu? Vidio ovdje command block, pa kad si ovo stigao napraviti, jel ti mene truliš? Ej, napravio ja. Da mogu da se ustruo. Evo, slušaj, hvala ti, u svakom slučaju dobio sam drvo sad i vrijeme je da napravimo lopatu. Znači, nemoj, molim te, bježi od mene. Bježi od mene! Marš od mene, Impe! Šta je bilo? Sam me pust da napravim lopatu, brat. Molim. Eto, napravio, eto, napravio. Ne, nisam, dobro je, sad sam napravio. Okej, Impe, opet me zapalio, sklon se od mene. Evo, lopata je tu, ali ja se bojim da ću ponovo da umrem. Evo, voda! Dobre, dobro. Oj. Samo mi neću više. Joj, Impe. Otkud strijela? Otkud ti ova strijela majmune, jedan majmun? Koja strijela? Pa ova kojom si me pogodio, evo ova ovdje, šta je? Jesam ja čorav ili ne vidim? Pa šta je ovo? Jel imaš lopat? Imam, evo imam i... Jo! Vidiš slone jedan. Ljudi moji, šta je ovo, braćo moja? Alo, ako sad ne lajkujete video i ako ovo ne zaslužuje lajk, onda neće nikad, mislim neće nikad lajkovat. Sve u svemu, to je to, impadne. Što sam ubio sam, dođi sad ovamo. Čekaj, stani. Da te nešto pokažem. Kome da pokažeš? Nemoj pa. Ajde, dođi vam, impadne. Nemoj! I evo ga, dobio sam novu lopatu, da vidimo. I, ali Impe, izgleda sam da dobijamo od blokova, ne dobijamo od ovog običnog čuda. Ozbiljno ti kažem. Ajde da vidimo šta ćemo još da dobijemo tipa, da srušimo još ovog snijega. Opa, evo alata! Ovo, šta si dobio? O, Impe, dobio sam dijamante! Šta je ovo? Haj. Impe, tu si. Tu si, nema te tamo, tu si, 100% tu. Aha. Da, bog da se ustro. Gdje sam? Tu si. Dođi. Dođi, impadne, ubit ću brašnu u tebi. Udaraš u prazno, nije mi jasno. Pa ne udaram ja u prazno, vidim ovdje tragove, nestao si sad. Iza s mene. Ljudi, tu je 100%, danas je odlučio da me troluje, braćo moja. Ma, ko tebe šiša, baburator, ja, evo ga, čest pa i. Pa ti meni tek sad nećeš moći ništa, impadne.
Znači tek mi sad ne možeš ništa. Ljudi moji, to je to. To je to, Jesse. O, ne! Impe! Uraz! Alo, evo još diamonda. Evo još sam diamonda, dobi, imam 4 diamonda, brate mo. 4 diamonda? 5 diamonda, Jesse, jel tebe? Jel tebe, uzmi. Uzmi ovi diamonde. Dajem. Da bog da se usru. Meni kripere bacaš ovdje konju, jedan konjasti. Ja ljudi moji, pa ti umjesto da danas sa mnom razumiješ, surađuješ, da uzmamo s njim, da imamo brutalne stvari, ti radiš to što radiš. Šta ćemo raditi, ne znam nija, šta da radim. I čekaj, evo tebi armor. Evo ti ovaj armor neki, evo ti ovdje. Eto ti, bacam tu. Oj, hvala. Oj, vidi, što sam dobio efekat. Kakav efekat, šta si dobio? Ne, ubit ćeš me, ubit ćeš me, majmune. Ubit ćeš me. Sweeping edge. Standard, looting ja dobio. Ovdje je mending, dobro. Ima feather falling i ovo je dobro. A šta imam ovdje, fire protection, ne. Impe. Evo, ubit ćeš me opet. Dobro je, nećeš. Daj malo hrani. Daj malo hrani, molim. Ja, daj mi hrani, gladac. Ne ima. Kako bila nemaš? Čekaj, sad ću je ubiti isporušte, vidjet ću. Ajde, ja imaš fair aspekt, to je to lagano. Lagano, daj vamo. Daj vamo. Pa, halu. To je. Ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, šta se ovdje... Čije je nestalo da... Ne znam, aha, tu je. Šta će im sad crafting table? Pa da napraviš lopat. Pa majmune, jedan htio prije 5 minuta da napravim lopatu, jel ti mene zajebavaš im... Daj mi još hrani. Daj mi hrani još, gladan sam. Pa čekaj, budalo. Gdje se ču? Šta uradi to? Šta uradi? Vidi što skače. Impe, jel ovo server laguje, jel šta je? Ne! Ne znam. Gdje budalo? Ma što skače? Impe, ovo je tvoju ruku djelo. Nije mjesto, stvarno samo što skače. Impa, ne! Impe. A budale, druži. Slušaj, vidiš ti mene, gdje sam ja trenutno? Gdje si? Pa vidi, pogledaj gleda. Vidi kak gdje. Pa otkud ja ovdje samo to objasnim? To ne bi znao. Ne bi znao reći. Ne bi to znao reći, ali nema šanse. Ljudi moji, ako vi znate otkud što nadim brat ovdje na ovom krovu, napišite mi dole u komentarima, jer ja stvarno više ne znam. E, ajmo sad polako da siđimo, a da ne umrim. Šta je ovo? Halo! Impe! Halo! Šta si uradio s mene? Vidi brzine! Flash! Ljudi! Dobro, usporio sam. A flasha, druge. Usporio sam, okej. Daj hrani, molim te, ko brata te molim, mi padne. E, pa sad ću ja tebe da ubijem, ja. Nemoj. Hranu ili... I ja. Ne, voda. Voda, vatra, impe. Ljudi. Gdje ćeš, Šone? Impe. Šone. Ubit ću brašnu u tebe, spuštaj me. I ja, ne, pogin ću. Dobre. Nemoj ovo više nikad rad, molim te. Et, znači molim te, hoću hrane, daj hrane. Sad će ti Impe dati hrane, sad ću kad sam polako, kakve ćeš hrane? Daj bilo kakve hrane, ajde, bac vam. Ajde, šta hoćeš, evo ti ovo, evo ti. Daj, ajde. Evo ti, evo ti ovo je dobra hrana, eto ti. Šta je? Orah. Nijem en drugi, ljudi, nijem en drugi osim da ga ubijem. Dođ vam sad. Čekaj, smir se druže, smir se. Otkud te lava, dajem to objasni. Otkud mi lava? Evo ti ovo, daj bac mi hranu čovječke da jedim. Evo ti hrane, eto ti hrane. To prijatelju, to brate moj, hvala ti dječuo i neču. Ajmo mi dalje da vidimo da li možemo još tada dobijemo iz ovog ili su samo ove netherite stvari. Znači prijateljno su netherite stvari i pokoji diamond ovako padne, ali... Dobre stvari. Pa ne znam, čuj kakve dobre, pa majmune vidi sebi armora, pa vidi sebi armora kakav imaš. Ti ne valjaju, ne mogu te čuvati, Šone. Kako me ne mogu čuvati? Ne bih rekao da te od toga mogu. Šta je ovo? Otkud Wither Feste jeb? Pa ne znam, stvarno, ja bih rekao da te ne mogu čuvati Withera. Impadne, ja bih te zamolio ako možeš pomoć, Burazer. Šta da pomoć? On tebe i ganja, ne ganja mene, aj dobro je. Na mene? Tebe ganja. A, pa čekaj. Tebe ganja. Neće on mene više i ganjati. Ma ja neće, kako neće? Pa tebe i gađa. Pa eto ganja. Aj, pa imam ovo govno, čekaj. Pa majmune, pa normalno da imaš. Pa eto opet te ganja. Jel opet ganja? Pa vidi on tebe, koji jedan ne vidim te ducava. Pa što mene ganja? Sad ću da te ubijem. Nemo. Ne, evo ga, sad je mene izgleda počeo. Nije dobro. Evo je to, sad, ajde ganja. Oba, ubit će me Impe. Ubit će me. Pa nek te ubio i treba da te ubije. Dobre, ode on tamo, dobro. I ja ću da uzmem odavde hrani. Molim te da ima nešto, nema ovdje ništa izgleda. Impe, halu, evo sad ganja villagera. Ganja villagera, brate moj.
Okej, sam polako. Ma on ganja, pa ti ništa ne slušaš. Ljudi moji, jel ovaj normalan čovjek? Znači ja ne mogu da vjerujem. Gdje si nestao tim? Hajde uđi vam. Impe. Gdje ću doći? Pa doći. Pa ovdje gdje sam bio, pa vidiš me valjda. Uvijek šta je ovaj vidjer uradio od sela. Vidim te. Pa gdje si ti sad? E, ne znam gdje sam. Čekaj, sam da te pronađem, Šone. Pa evo me ovdje. Ajde. Gdje biti kako treba, znači gdje sam? Ali ja tebe ne vidim, brate moj. Evo me, majmune. Ne. Impe. Šta je bilo? Pa što si ovo uradio? Što si ovo uradio? Što si ovo uradio? Sad me ganja vidjera, ja ne, marmora, im padne. Šta si ono postavio? Pa vidio sam šta si uradio. Šta je ono bilo, kako se zove ono ljud, napišite dole u komentarima, ono na bedrock što se stavlja. Govno, kako se zove baj? Danijent Kristal možda. E, bravo, Kristal, to ustruo se ti da bog da, sve ne znaš. Sve ti ništa ne znaš, govno, jedno govna sto. Dobro je, znači ovo je nesto, evo novog Kristala. Bježiš ono dne, bježi, aha, hoćiš, dođi vam Impe. Dođi vam da te ubio, Impe. Halo, vidi ga, jesi to kreativ ustruo se da bog da. Pa ljudi moji, pa da li je ovo moguće? Nisam! Ma šta nisi? Pa jo, ja kako letiš, samo vam to objasni. Što te ne mogu udar? Efeka dobijem. Efekat, jel? Ljudi moji, nema šta, ja mislim, ne znam. Ne ovo, Impe. Impe, opet ovo radiš, buraser. Opet mi stavio ovaj efekat. Nemoj da letim više. Jo, sad odo. Sad, ne, Impe! Impe! Ljudi! Više, ljudi! Impe, spuštaj me dole. Spuštaj me, neću vode potreft. Znači sam. Impe, ja ću eksplodirat. Sam ćeš ti da padneš. Pa znam da ću ja da padnem. Eno, padaš. Jel padam? Ne padam, burazir, u meni se čini da ja nemčin s mjesta. Ljudi moji, šta se ovdje dešava? Impe, gdje me puštaj? Eto te, padaš. Puštaj me, gdje padam? Spuštam te, vidim da te spuštam. Oj! Oj, ovo je bilo blizu! Oj, a? Nemo je zvijezda da se uspio. Ne, Impe. Impe, imam Frostwalker buraz na nogama. Oj, sad si gotov. Ne, nemoj, molim te, Impe, pusti me. Gdje me sam pusti, molim te me. Evo, pušti. Molim te me, pusti. Dobre, dobro, ali gdje mi objasni ovo? Znači, imam Frostwalker, vidi ovo. A kad upadnemo na uvodu dole, znači, ne stvori se lije, do duše ja, vjerovatno da... Vodaš prije vode kontam. Pa tu, a znaš šta još kontam, da je tipa možda dvica Frostwalker, da bi bilo možda i brže. Eto to, dođi sad vama, znači ti si u survivalu, dođi, ende. Pa red je bio da ubijem i ja tebe jednom, e sad da vidimo šta stimo se. On je moj jednak, pa sam te lijepo nervirao, jesam te lijepo. Šest strijela, pa i lijepo sam te nervirao, znači šest strijela si imao ovih otrovni. Dobro, šta si još imao? Jedan bedrock si imao, dođi vamo. Hvala. Govnet. Vidi govnet. Impadine, brate moj. Sve tvoje stvar sam uzeo. Pa, a zašto ovo? Čemu ovo? Samo me reci. Aaaa, pa zato što mi nisi htio dati. Šta ti nisam bolan htio dati? Jesi. Pa evo me ovdje ispred tebe. A što ovo? Što ovo sve radiš? A, pa malo te nervirao. Vratio za ono što ti mene nervirao. Vratio mi, jel? Pa ne vezi, pa ne skiraj s ti. Slušaj, pa neba, bit će još prilika, bit će još videa. Znači, braćo moja, ukoliko želite da ja Impeta u sljedećem videu izlužim, pišite mi dole u komentarima, a mi ćemo sad ovdje da stanemo. Lajkujte video, posjetite Impeta i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Boj!